Tražimo od institucija i naše države i tražimo od institucija međunarodne zajednice da nam pomognu u ovome stalnom traganju. Previše smo čekali, a ako nam to ne urade, onda je ovo novi zločin koji se čini nad našim porodicama. Zločin protiv čovečnosti. Toliko godine, bre, da ne znaš, nije to ptica. Što ovo sunce greje svet, da kaže tvoje, Slobodanka, sve tvoje, ti da vladaš, ti da komanduješ. Ja bih rekla hvala, samo te dva sina. Vrati bez obzira kako. Nadam se još u tu Božju pravdu. Pošto pozemaljske nema. Krivca nema, istine nema, pravde nema. Godine prolaze, a pitanja su i dalje bez odgovora. Ko će, kada ne bude njihovih najbližih, nastaviti da traži te odgovore? Ko će biti tu da pita šta se desilo sa njima, gde su i ko je kriv?